Poštovani predstavnici medija, dobar dan. Ovu konferenciju smo sazvali ispred poslaničkog kluba Zajedno moramo i naravno ja se zahvaljujem svim kolegama iz proevropske opozicije koji su odlučili da nam se danas pridruže na ovoj konferenciji za medije na kojoj želimo da obavestimo javnost o tome da je sekretar Novosadskog odbora stranke Zajedno, student sociologije Mladen Cvjetić, danas uhapšen pre jednog sata i priveden u stanicu policije u Novom Sadu, a u 14 časova mu je zakazano ročište na kome će se odlučivati o tome da li će biti stavljen u pritvor. Moramo da kažemo da se to desilo na jedan brutalan način, da se desilo na ulici, u prisustvu svedoka i u prisustvu predsednika odbora stranke, profesora Radivoja Jovović, inače univerzitetskog profesora, sve su zabeležili naši aktivisti. Nije mu saopštene zbog čega je priveden, nije obavešten o razlozima privođenja i sve je učinjeno na nezakonit način. Ovo što se desilo danas u Novom Sadu samo pokazuje da će pritisci na one ljude koji su targetirani kao organizatori protesta u Beogradu i po Srbiji proto biti pod pojačanim nasiljem ovih dana. Napominjem još jednom da ne znamo tačno zbog čega je on priveden, da je u pitanju mlad čovek, student sociologije, uzoran građanin koji do sada nije osuđivan. Dakle, poznato je kakva je policija u Novom Sadu, poznato je koliko je načelnika policije do sada promenjeno, ali verujemo da je ovo što se desilo danas samo jedan nastavak nasilja koje će sutra možda moći da se desi ili će se desiti ili u Kragujevcu ili u Nišu ili svuda tamo gde će biti organizovani protesti. I kada premijerka Brnabić u sali govori o tome kako neki od nas nisu u sali, pa ne možemo da budemo u sali kad nam za to vreme privodite ljude po Srbiji. Kako da budemo u sali? Treba sad da se za ih zaštitimo, treba svi da odemo sad u Novi Sad i da stanemo tamo u zaštitu Mladena Cvjetića i svih drugih aktivista koji se trude da se ovo nezadovoljstvo koje se pojavilo na ulicama u Srbiji artikulišu i pretoče u organizovane građanske proteste koji bi trebalo da budu mirni i da ipak mirnim, dostojanstvenim načinom se izborimo sa nasiljem. Upozoravam i apelujem na vlast, na organe, da ne šire nasilje. Kakva je ovo država? Kakva je ovo policija? Ne igrajte se sa ljudima. Ako postoji neki problem, on treba da bude rečen, on treba da bude iskazan, sve u skladu sa zakonom i procedurama, onda će advokati koji na tome rade, raditi na tome. Advokat Željko Kočić iz Novog Sada je zadužen za ovaj predmet i on će pružiti pravnu zaštitu Mladenu Cvjetiću, obavestiće nas uskoro kako je prošlo i to saslušanje. Još jednom, apelujemo na sve, apelujemo na zloupotrebljene institucije, prvenstveno policiju u ovoj državi, da ne preduzima nikakve korake koji mogu da dovedu do bilo kakve eskalacije. Tražimo da se poštuje zakon, da se stvari rade u skladu sa zakonom. O svemu drugom ćemo vas obaveštavati tokom dana. Ako neko od mojih kolega želi nešto da doda, izvolite. Kao neko ko je dugo radio u policiji, ja zaista ne mogu da ostanem nema i da ne odgovorim na jedan ovakav čin. Prvo, ne znam o čemu se radi, zato što postoje procedure u policiji. Ja apelujem i odnosno zahtevam od nadležnih policijskih službenika, odnosno odgovornih lica policijske uprave u Novom Sadu, da nam dostave izveštaj da li su ispoštovane procedure. Postoji dovođenje, privođenje i hapšenje. Svako od ovih načina dovođenja, privođenja ili hapšenja podrazumeva proceduru. Dovođenje morate licu uputiti poziv da ga u svojstvu građanina zovete da dođe ili da ćete ga dovesti da da neku izjavu. Privođenje mora da postoji nalog tužioca. Kada se prilazi licu koje postoji naredba tužioca da se privede u prostorije policijske stanice, tom licu moraju da se saopšte razlozi zašto se privodi i da mu se saopšti da ima pravo na advokata. Ako smo mi došli u ovu situaciju da policija kao u kaubojskim filmovima prilazi i skuplja ljude sa ulice i ubacuje u svoja patrolna kola, onda je ovo zaista krajnje vreme da reagujemo da se policija oslobodi ovakvih političkih odluka i ovakvih političkih činova, jer verujte mi, ni u policiji nije laka situacija i u policiji se izvršavaju samoubistva i danas je čovek
policajac ubio svoje dete od 9 godina pa sebe. Krajnje je vreme da nešto učinimo, da ovu policiju oslobodimo bahatih rukovodilaca i da ih oslobodimo bahatih političara zbog kojih mi ni na jednom jedinom mestu više nismo ni sigurni ni bezbedni. Ponavljam, tražim od odgovornih iz policijske uprave Novi Sad da nam dostave da li su ispoštovane policijske procedure propisane zakonom o policiji za našeg aktivistu koji je na ovakav način odveden u policijske prostorije policijske uprave Novi Sad. Evo samo da iskoristim priliku da postavim, verujem, u ime svih kolega baš jedno dobro pitanje nakon ove informacije. Da li je policija ovako pokupila i privela Milana Bojovića, SNS funkcionera, državnog funkcionera u državnoj firmi SDPR za trgovinu oružjem, za koga kruži snimak već danima kako davi jedno dete, jednog dečaka, udara ga u glavu, za sve to postoji snimak, identifikovano je lice i ne postoji niti jedno jedino obaveštenje policije i MUP-a da je pozvan, da je priveden, da je uhapšen Slavici ili bilo šta slično tome. Jer se policija uvek pohvali svojim ovakvim akcijama. Znači ovako, aktivistu opozicionog pokupe s ulice, niko ne zna zašto, a SNS funkcioner, jurišnik, batinaš, na nas je nasrta u terazijskom prolazu kod McDonald'sa na inauguraciji 2017. kada smo pokušali da se probijemo. On je organizovao batinaše vezane u lanac dok je policija okretala glavu ispred McDonald'sa. Sada imamo snimak kako maltretira jedno dete, a on nije priveden, niti uhapšen, niti šta god. A mi evo još uvek raspravljamo ili tek smo počeli o smeni Bratislava Gašića. Tako da bih voljela da se i to pitanje uputi. Hvala. Samo kratko, dok naš aktivista Mladen sad čami u njihovom pritvoru, ovde možete kameru na ovaj ekran, to je uživo prenos Skupštine, vidite keramičara bivšeg, a sadašnjeg ministra policije, koji samo u Vučićevoj Srbiji možda bude ministar policije, ćuti ko zaliven, dok Ana Brnabić objašnjava kako on nema nikakvu odgovornost za pogibiju one dece u Mladenovcu, da je radio svoj posao. Svi znaju da one psihopata imaju kalašnjikove i bombe. Zašto mu nije to oduzeto? Ta deca bi bila živa. Za to se ide na robiju, a ne podnosi se ostavka. Tako da, Bato Gašiću, imaćeš uskoro prilike da vidiš kako funkcioniše pravna država, pa ćeš da odgovaraš za sve što nisi radio, a i što si radio, pa ćeš vidjeti kako izgleda pritvor, a Boga mi i zatvore, toliko. Da li ima pitanje? Izvolite. Gospodine Zelenoviću, premijerka više puta u toku današnjeg dana je vas lično prozivala da niste bili juče i danas tu. Ja malo imam godina, pa dugo i pratim ovaj parlamentarni život, pa ne znam u kojoj to zemlji parlamentarne demokratije opozicija treba da da kvorum da bi se održala sednica. Ako biste bili ljubazni, da prokomentarište. Hvala vam na tom pitanju. Dakle, mi smo juče tu, taj cirkus koji je proizvela Srpska napredna stranka sa tim nedostatkom kvoruma, pokušavajući da time unize efekte poziva na proteste koji će se desiti ove subote, to prosto juče nije uspelo. To je bila jedna farsa. Dakle, odmah da razumeju svi građani, kvorum od 84 ne može da obezbedi samo opozicija. Kvorum od 126 ne može da obezbedi samo opozicija. Nas ovde ima 50-ak i to su rezultati izbora koji su bili. Ali smo se mi okupili, uputili zahtev i tražili sednicu Skupštine i tražili razgovor onog dana kad je Vučić zakazao kontramiting. Dobili smo juče to da se oni kao miševi kriju po rupama i kao kukavice beže od odgovornosti. Jer neće da podnesu teret odgovornosti za sve ovo što se dešava i beže od stotina hiljada građana koji na ulici zahtevaju njihovu odgovornost. I umesto toga pokušavaju da kreiraju ovde nekakvu drugačiju stvarnost u kojoj opozicija tobož za nešto kriva.
Dakle, opozicija je bila juče tu, ceo dan. Oni su nisu pojavili, ali su svi bili po svojim kancelarijama, parking je bio tu, restoran je bio pun, svi su bili tu, samo nisu hteli da uđu u salu. Kako juče nisu, kako su danas ušli? Zato što im to juče nije prošlo. Ali to sve što oni kreiraju kao cirkus, evo 10 godina, je prosto prestalo da radi. Građanima je prekipelo, izašli su na ulicu i svega im je dosta. I više ni manipulacije, ni ova izmotavanja, niti ovo jeftino politikanstvo, čak i novac koji dele građanima ne mogu da zaustave građanski bunt i taj bunt će se desiti, hapsili oni nas ili ne hapsili. Građani će izaći na ulicu, izaći u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu ove nedelje. Sledeće nedelje će izaći i u drugim gradovima po Srbiji. To što Ana Brnabić proziva mene ili moje kolege, šta me, koga više briga šta govori Ana Brnabić, pošto ona ništa ne znači ni za tu vladu. Nju je Vučić stavio po strani. Ona ništa ne znači više za bilo koga u ovoj državi je podnela ostavku. Ona je rekla imate moju ostavku. Koga briga šta govori Ana Brnabić? Sada je važno šta govore građani na ulici i da li oni mogu da ispune zahteve protesta. I to je jedina stvar koja nas sada interesuje. Sve drugo je nebitno. I naravno, tražimo pravdu, tražimo da jedan mlad čovek koji je bio i radnik, koji je student, koji ima 20 i malo više od toga godina, student sociologije, bude pušten na slobodu, da se izađe i kaže zbog čega ga drže u pritvoru. Ja verujem da će se to desiti danas, ako se to ne desi danas, mi ćemo tražiti njegovo oslobađanje, otići ćemo svi u Novi Sad i bit ćemo tamo dok ne bude pušten. Samo još dva pitanja. Znači, prvo, da li je vaš pravni tim reagovao oko tog momka? I drugo, kako komentarišete ovo na društvenim mrežama, gde kao da ste otišli na stranicu FBI-a, pa ovako vam izađu slike glumaca... Jeste ikada u životu čuli u jednoj zemlji da neko targetira kulturnu elitu sobstvene zemlje? Pa čak i moram da pomenem, kao i roditelj na kraju, onaj glumački par čije dete targetiraju, mislim. Kako to komentarišete? Rekao sam i malo pre, sve ono što su mi možda i nismo ni mogli da zamislimo da može da se desi, evo ovde se dešava. I dešava se zato što smo mi prihvatili i pristali da živimo u takvom društvu. I evo sad je kap prelila čašu i više to niko ne želi. I zato su građani izašli i zato se bunimo i verujem da ćemo uspeti u ovom građanskom buntu. Pritiskali su glumce, kao što vidite, glumci se ne plaše, izlaze i govore, javno izjavljuju, pružaju podršku, svi građani Srbije im pružaju podršku. Pritiskali su i neke druge aktiviste, oni izlaze u sve većem broju, širi se protest i raste na druge gradove po Srbiji. Ova stvar se zaustaviti ne može. Srbija se umiriti ne može. I Srbija slobodna, pristojna i dostojanstvena će pobediti ovaj kriminal i ovo nasilje kojeg svakog dana produkuje vlast. Hvala vam lepo.